Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručuje 136 ugovora vrednih više od 40 miliona dinara za projekte iz oblasti zaštiti i očuvanja kulturnog nasledja u AP Vojvodini i zaštiti i očuvanja tradicionalnog srpskog narodnog stvaralaštva u pokrajini. Opština Vrbas, jedna od njenih ustanova i tri udruženja građana, dobili su pozitivan odgovor za čak šest pripremenih projekata, ukupno vrednih skoro 2,5 miliona dinara. Opština Vrbas realizovaće projekat Virtualni Vrbas vredan 600.000 dinara. Gradski muzej kulturnog centra Vrbasa realizovat će dva projekta, vredni 1,3 miliona dinara, od kojih je jedan obnova baze centar. Regionalno udruženje Srpsko-Ruskog prijateljstva Rod dobilo je 300.000 dinara, udruženje Vojvidjanska kosidba bačko Dobropolje 100.000, a Centar za održivi razvoj i društveni progres Novi put 150.000 dinara. Sekretarijat za kulturu ove godine povećao sredstva i za kulturno-umetnička društva, koja posebno u malim sredinama u selima Vojvodine i dalje nego i u stari srpski vojvođanski duh, što je za nas od ogromnog značaja, za čitav naš narod. I da kažem da ćemo kroz 136 ugovora i u delu očuvanja i pokretne i nepokretne kulturne baštine preduzimati mere u svim sferama umetničkog stvaralaštva, od arheologije do kulturno društva i do očuvanja naše tradicionalne baštine ove godine sa 40 miliona, nešto više od 40 miliona, da se zajednički potrudimo da našu kulturnu baštinu, posebno naše srpsko stvaralaštvo, predstavimo uvek i iznova na inovativan, nov i savremen način. Želim vam da istrajete na svojim zadacima, to nije lako, posebno kada je reč o amaterima, jer sam svestan da čak i sa povećanjem iznosa za finansiranje stvaralaštva u ovim segmentima o kojima sam govorio, uvek nedostaje novca da bi istrajali, obezbedili opremu, putovanja, troškove za život e, kulturnih poslenika o kojima danas govorimo. Ipak, vaš entuzijazam i vaša želja i naša zajednička potreba da u ovome učestvujemo je starija i veća od svake sile, od svake nemaštine, od, svakog, nedos, od svake nedoslednosti, od svake zaboravnosti i zbog toga danas uz ogromnu zahvalnost koju vam dugujemo, želim da kažem da vas nećemo ostaviti, da ćemo misliti o vama, da ćemo se truditi da sa jačanjem našeg budžeta iz godine u godinu izvajamo značajnija finansijska sredstva i da će, kao što vidite ovde ispred zgrade prisjedinjenja, I kao što vidite, ovi naši stari motre i danas na nas da ćemo uvek biti dostojni zaveta koju su nam oni ostavili, posebno o čuvanju srpske nacionalne baštine u Vojvodini. Uz Mirovića ugovore predstavnicima lokalnih samouprava, ustanova i kulturnih društava uručila je i Dragana Milošević, pokrajinski sekretar za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Reč je o projektima koji se bave negovanjem, prezentacijom i promocijom tradicionalnog srpskog tvaralaštva i istraživanjem zaštitom i očuvanjem pokretnog i nepokretnog kulturnog nasledđa, kao i njegovom digitalnom prezentacijom.